Luka, to što si ti danas uradio, to je, ja mislim, možda prvi put u istoriji da neko od igrača odigra za juniore od 14 časova, potom od 18 bude u ekipi seniora. Ja se sećam priča da je Dragoslav Šekularac nekada igrao za podmladak Zvezde prepodne od 10, a popodne igrao za prvi tim Crvene Zvezde. Ovo je mala digresija, ali ono što je važno, da si već postao, ja bih rekao, standardan član prvog tima i da je ovo sa juniorima samo tvoja pomoć njima da pokušaju da odigraju što bolje. Ajmo o toj utakmici juniora, izgubili ste 93-92. Tako, izgubili 93-91, tačnije. 93-91. Bila je utakmica na jednu loptu, imali smo, po meni smo imali šanse da dobijemo, imali smo tu jednu kontru koju smo izgubili loptu, bila je promašana neka bacena, smo promašili na kraju. Bilo je oscilacija u igri dosta, gubili smo i sa 7 i sa 8 i sa 9 razlike, kao što je vidio 4 minuta pre kraja, uspeli smo da stignemo. Po meni smo ovo trebali da dobijemo, ovu utakmicu zaista odigrali smo u punom sastavu, kao što ste videli, ja i Spaso smo se pridružili ekipi, nismo imali doduše ni jedan trening sa njima ove nedelje zbog obaveza sa prvim timom, ali smo se odlično uklopili, kao što vidite, odlična utakmica. Da li uspevaju tebi i Spasovu, pogotovo tebi? Sva sreća što je Spaso došao. Da ovi drugi na neki način pomognu da odigrate ili tu ima nekog raskora. Ja mislim da je bilo 4 igrača sa dvocifrenim učinkom. Što je jako važno. Tako, što je jako bilo važno i presudno. Kao što je dali smo 90 poena, mislim da ni na jednoj utakmici do sad nismo dali 90 poena. I još jedan detalj, vest ovih dana bilo je tvoje učešće u juniorskoj reprezentaciji. Kakvi su utisci i šta očekuješ dalje? Odlični su utisci, sve je prošlo ok, sve je bilo super. Za dalje vidjet ćemo, tu su pripreme sad za Mannheim. Ja mislim da su 16. marta, a da se 26. ide u Mannheim, pa ćemo vidjeti šta će biti. To se osjeti, očekuješ da budeš u ekipu? Naravno da očekujem. Glavni igrač prošle sezone, Aleksandar Arnitović, koji je bio u reprezentaciji, se sad povredio. Ima ligamente. Da, pokidao ligamente na kolenu. To je tvoja pozicija. Tako da na mojoj poziciji nema ni jedan igrač, osim tog Radanova koji igra prvu ligu u FNP. Imao si jednu minutažu, ne dovoljnu, lično ja, ali šta znači, kako doživljavaš to da u jednom danu treba da igraš dve utakmice? Bilo je naporno dosta, na ovoj drugoj utakmici trener je primetio da sam dosta bio, da sam 35 minuta u prvoj utakmici, istrošio sam se dosta i trener je izgleda primetio da sam bio, pa nisam... Sve čestitke i tebi, Spaso. Hvala puno.